Brate, mi smo pičke, ajde. Mi smo pičke. Raspadamo se. Gasimo se. Ti, Kimi i ja smo dve najveće pičke. Kimi i ja smo dve najveće pičke. I nećemo više nikad idemo na tekmi da lažemo decu da su principi kriminalci. Ne idemo više na utakmice i ne lažemo decu da su principi kriminalci. Principi su jedina ispravna priča. Principi su ispravna priča. Jedina ispravna priča. Principi su jedina ispravna priča. I tako će uvek i biti. Tako će. A mi smo pičke. A mi smo pičke.